Nedelju iza nas obeležio je Svetski ekonomski forum u Davosu. Na njemu je učestvovalo više od 100 predstavnika država, sve glavne međunarodne organizacije, 1000 partnera foruma, lideri civilnog društva, stručnjaci, predstavnici mladih i društveni preduzetnici. Glavna tema foruma bila je obnova poverenja. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen istakla je da aktuelno vreme nije za polarizaciju i sukobe, već za izgradnju poverenja i pokretanje globalne saradnje. Lepo zvuči. Što se naše zemlje tiče, predsjednik Aleksandar Vučić imao je brojne važne sastanke sa svetskim i evropskim liderima, a forum je po njegovim rečima bio važan i uspešan za Srbiju. Predsjednik je sa Ursulom von der Leyen razgovarao o bitnim pitanjima za Srbiju. Ne postoji važnija osoba sa kojom možete da se sastanete u Evropi. Za nas je bio veoma dobar, odličan sastanak. Razgovarali smo o svim bitnim pitanjima za Srbiju, od regionalnih odnosa do plana rasta koji je predložila Ursula. Nastavit ćemo te razgovore u Skoplju uz prisustvo drugih evropskih zvaničnika i američkih. Za ono što ćemo da predstavimo, u subotu imamo i dodatnu podršku od evropskih institucija kroz različite projekte i značajan deo novca može da se očekuje iz Brisela. Zahvalio sam von der Leyen na tome. Zahvalio sam svim evropskim partnerima i po svim drugim pitanjima. Istakao je da svi dobro znaju da niko nije pokrao nikakve izbore i dodao da treba da uđe u anale istorijske koliko pojedinci iz opozicije mrze svoju zemlju. Rešili su da drvlje i kamenje bacaju na svoju zemlju i da je predstave što gorom, samo zato što ih narod nije hteo. Hoće da kazne narod kada ne mogu mene, ali ljudi mogu da budu mirni. Srpski brod sigurno plovi u sigurnu luku. Na pitanje koga kažnjava programski direktor CRTE koji je bio u evropskom delu nemačkog Bundestaga gde je trebalo da priča, Vučić kaže. Kažnjava ljude sa kojima razgovara jer im oduzima vreme. Njega je poslanik najznačajnije i najveće partije u Nemačkoj to pitao, a da ga je to pitao neko u Srbiji, onda bi to bio progon. Ali je njega pitao jedan istaknuti poslanik, izvini, a ko vas plaća? I onda je on morao da kaže, plaćaju me Velika Britanija, Amerika i Švedska. To je bilo pitanje, sami razmislite. Kako vidi to što Hrvatska hoće da pošalje borbena vozila na granicu sa Srbijom? Da budemo sasvim fair, ne šalju na granicu sa Srbijom, šalju ih u Beli Manastir, to je gradić jednako udaljen od granice sa Srbijom koliko i od granice sa Mađarskom. Mađarska je NATO zemlja, pa im ne pada na pamet da ulaze u sukob sa NATO zemljama. Znali smo i da ne nameravaju da napadnu Austriju, ali ne vidim tu neku posebnu opasnost za nas. Ne mislim da tu ima opasnost za Srbiju. Ističe da je važno da Srbija snaži i jača vojsku. Svi se naoružavaju i snaže svoje vojne industrije i mi ćemo. Posebno se radujemo ulaganju u domaću industriju. Potrebno nam je više znanja i morat ćemo više da plaćamo našeg inženjera. Također ulagat ćemo u dronove i da krenemo u kakvu takvu serijsku proizvodnju dronova do kraja godine. Vučić je zatražio da ode na Kosovo i Metohiju i da se obrati srpskom narodu. Plaćao bih onako kako moram da platim, ali ćemo da plaćamo dinarima i to je ono za što se borimo. Mi nemamo atomsku bombu, nismo vele sila. Nemojte da očekujete od mene da se ponašam neodgovorno. Predsjednik je rekao da mora da bude ozbiljan i da donosi odluke koje ponekada moraju da budu hrabre, ali još češće mudre. Predsjednik Srbije razgovarao je između ostalih i sa španskim premijerom Pedrom Sančezom. Prethodno se Sančez Sabine tokom jednog od panela obratio srpskom predsjedniku. Potom je Sabine Vučića pozdravio i predsjednik Francuske Emmanuel Macron. Raduje me to što se Evropska unija otvara ka Zapadnom Balkanu. To je region kome smo vrlo posvećeni. Gledate u predsjednika Vučića? Da, on je dobar prijatelj Španije i mene lično. Drago mi je da ga opet ovdje vidim. Mi smo vrlo posvećeni, Aleksandar zna, pristupanju Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. To će nam doneti dosta snage, kao i stabilnost tom delu Evrope. Znam da je Aleksandar Vučić u publici. Srbija je na agendi prijema u Evropsku uniju i ne zato što je projekat samoplaniranja, već upravo zato što je projekat nezavisnosti od ljudi, a ne projekat Nemačke, nego poštovanja. Ovo je zadatak koji će zahtevati reforme. Kada je Srbija u pitanju, u fokusu foruma u Davosu bila je situacija u južnoj srpskoj pokrajini, naročito zbog najava iz Prištine o ukidanju platnog prometa sa centralnom Srbijom, što, kako je rekao predsjednik Srbije, dovodi u pitanje sve dosadašnje procese. Razumio se da je moj posao kao predsjednika da brinem. Posao svih drugih je da budemo isključivo optimisti, ali najava koju dobijamo iz Prištine
da su spremni da razmatraju ukidanje platnog prometa sa centralnom Srbijom, odnosno da zabrane upotrebu dinara, da upadaju u poštansku štedionicu, u naše pošte. U južnoj srpskoj pokrajini ne samo da nas zabrinjavu, već dovodi u pitanje sve procese i normalizacije, i dijaloga i svega drugog. I zato će to biti ključna tema večeras u razgovoru sa gospodinom Brajanom, kao i to ko, zašto i kako se naoružava, šta je to što je učinjeno u skladu sa međunarodnim pravom, šta je to što nije. Veoma je važno da sa Sjedinjenim Američkim Državama kao vodećom silom sveta postignemo što je moguće više stepen razumevanja i da ćemo sve od sebe. Ljudi ne vole više da slušaju nekog druga. Ja najviše volim da slušam druge ljude i iz toga najviše naučim, izvučem šta je to što Srbija može, kako može, upravo zato što je moj posao da brinem. Naše je da gledamo, da čuvamo mir i da se pripremamo za nešto što je za nas veliko. Plate mi očekujemo da budu i izaćemo sa tim planom. Dakle, do 1400 evra do kraja 2027. godine. To znači gotovo 4,5 puta tačno više nego što je bilo pre 2012. godine. Kada govorite o tome, rećete koja je stopa inflacije, pa da pokrijete, možda bi bilo dovoljno da bude za 40, možda i 45% veća plata, da bude do nekih 500 evra, da kažete da vam je na istom nivou. Ali će biti 1400 evra, bit će od toga tri puta više. Govorimo o realnom povećanju životnog standarda građana. To je ono za što se borimo. Da ne govorimo o povećanju plata medicinskih sestara i lekara, koje će biti i višestrukom i obimu i, rekao bih, proporcionalno veće od svega ovoga što sam do ovog trenutka pričao. Ali ne možete ljudima koji ne sanjaju snove, jer oni tu polaze od sebe. Oni uvek govore o sebi kada tako nešto kažu. Ja sam slušao da govore da sa američkom kompanijom Bechtel neko uzima novac. Ajde probajte da uzmete novac sa Bechtelom. Da vidite na kojim ćete poternicama svetskim sve da završite i šta će sve da rade Amerikanci protiv takvog. Ajde probajte da uzmete te pare. Ajde pokažite mi tog majčinog sina. Samo da biste vi razumeli o kakvim lažima je reč. Ali da se vratim na ono što je pozitivno. Kada vi sanjate nešto, vi živite za rezultat. Neki drugi ljudi žive za mržnju. Mi nemamo drugu zemlju. Ajde da se izborimo za nju. Imamo teške spoljnopolitičke okolnosti. Čuli ste Salivena koji danas kaže, posle Ursule von der Leyen, koja je imala žestok antiruski govor, čuli ste i Salivena koji kaže, obično svi političari kažu da živimo u najteža vremena. Ali on kaže, a ja mislim da su ovo svakako ili objektivno najteža vremena. Dakle, to je ono što oni kažu. Za našu zemlju ja ne mogu kažem da su to teža vremena od vremena provođenja agresije, od vremena provođenja agresije na našu zemlju. Ali da li su kompleksnija, složenija, u političkom smislu sveobuhvatnija i teža nego bilo koja druga, pa jesu. Da bismo sve to uspeli, sve zamke političke da izbegnemo, a da istovremeno naša zemlja grabi napred, da idemo, da guramo zemlju napred. Konačno ćemo sada za mjesec ili dva da otvorimo jedan termo energetski blok u Kostolcu posle 40 godina da smo nešto uradili. 40 godina ni jedan veliki energetski objekat nismo izradili. Ali sad moramo da požurimo, sad moramo požurimo sa zelenom energijom, moramo požurimo sa Bistricom, moramo požurimo sa bezbroj, rekao bih, energetskih projekata. Sa rudarstvom, da vidimo šta ćemo da radimo. Imamo još mnogo mesta gde imamo zlato u Srbiji. Da vidimo šta ćemo da radimo sa litijom. Ne moram da vam govorim šta ja mislim jer ja to ne krijem. Ali moram da kažem ljudima, da ukoliko se budemo igrali pa kažemo, e, mi ćemo da vas oteramo iz Srbije, one koji su od 2004. dobijali dozvole, moraju ljudi u Srbiji da znaju koliko ćemo cenu za to da platimo, na bilo kojoj arbitraži ili bilo gde. Samo i to ljudi treba da znaju. Dakle, da idemo dalje nove industrijske zone, kako i na koji način da ih pravimo, kako da privlačimo investitore sa više strana, kako da idemo u takozvani integralni i ravnomerni razvoj. Jer Expo nije, kada govore gluposti o tome, izvinite, kada govore gluposti o tome, pa kaže, naš Expo će da košta, rekao je Vučić, 12-15 milijardi. A ne, naš Expo će da bude 4 puta jeftiniji od njih što se tiče samog Expo, samog mesta Expo. Ali mi pod Expo, ja neću da pričam kad govorim o Expo o tome kako ćemo da razvijamo područje opštine Novi Beograd i Surčin sam. Ja pričam o celoj Srbiji. Mi pod Expo podrazumemo put od Bačkog Brega i Sombora do Kikinde i Crnje. Mi pod Expo podrazumevamo da spojimo od Mladenovca i Aranđelo, od Mladenovca i Lazarevca brzo saobraćajnicu zajedno i da spojimo sa autoputem, da spojimo do Aranđelovca i od Aranđelovca da idemo do Topole i Rače.
Za nas je to sve, za nas je Expo pruga Beograd-Niš, za nas je Expo da izgradimo celu Srbiju pruga Valjevo-Vrbnice, za nas su domovi zdravlja i ambulante po celoj Srbiji, bolnice od Kikinde preko Loznice, Smederevske Palanke do Vranje i Leskovca. Za nas je to Expo. Ja neću da Expo bude Novi Beograd i Surčin i centar Beograda, koji će svakako da budu mnogo uređeniji i koji će svakako da budu novo lice grada. Želim da celu Srbiju promenimo, da iskoristimo to kao jednu vrstu nacionalnog konsenzusa i prilike da celu zemlju promenimo. Nama je BDP, bruto domaći proizvod, od 2012. bio 32-33 milijarde. Mi ćemo više od pola da uložimo samo za ovo o čemu smo pričali. To su za našu Srbiju neviđene ulaganja i to ćete da vidite. Sve finansijske projekcije i sve kako smo izračunali, šta smo izračunali. I ljudi će reći to je još jedna bajka, a na kraju će ta bajka da postane život i realnost. Ja se radujem zbog 99% ljudi koji vole svoju zemlju, koji vole svoju crveno-plavo-belu zastavu, svoju trobojku više od svega, koji žive za nju, koji žive za našu Srbiju i verujem da ćemo uspeti to veliko da uradimo i napravimo. Vam kažem, živim za to. Pitanje je naša odlučnost. U pitanju imaćemo mnogo i nelakih odluka i mnogo izazova, jer imate posla sa neodgovornim ljudima u Prištini. Ako im ovakve stvari padaju na pamet, onda vam je jasno da neće prezati ni od čega. Ali tražit ćemo rješenje i o tome ću razgovarati sa Brajanom večeras, o tome ću razgovarati sa mnogima sutra, pa ćemo vidjeti. Što ćete im reći, imajući u vidu da možda znate da iza njih zapravo i oni stoje? Nadam se i želim da verujem da Amerikanci iza toga ne stoje. Ali da li sam pomislio da je Kurt isuviše samostalan u jednom trenutku i da je ta moja pomisao bila pogrešna? Bila je pogrešna jer to pokazuju podrške koje je dobio posebno iz Berlina, ali i džaveline koje je dobio od Amerikanaca. Tako da ne usuđujem se, mogu samo da vam kažem, želim da verujem i nadam se da za ovako nešto neće imati podršku Amerikanaca. To je ono što mogu da kažem. O ukidanju platnog prometa i upotrebe dinara na Kosovu i Metohiji govorila i premijerka Ana Brnabić. Premijerka je istakla da Albin Kurti svojim potezima pokazuje da ne želi nastavak dijaloga i da čini sve da destabilizuje situaciju na Kosovu i Metohiji. Ja i dalje stojim pri tome da je u našem nacionalnom interesu mir, stabilnost, zato što Srbija postiže jako dobre ekonomske rezultate u smislu životnog standarda. Mi sanjamo velike snove, naš narod će, svi naši građani će imati prilike da to čuju i u subotu kada bude predsednik Republike predstavljao program Srbija 2027. godine, a za sve to je potrebno ipak da imamo mir. To je stvarno jedan ključni preduslov. E sada, koliko je moguće da uopšte držite neku stabilnost sa ljudima na drugoj strani stola, kakav je Albin Kurti, koji je na kraju krajeva i neko koji je prouzrokovao kompletan egzodus i albanskog naroda sa Kosova i Metohije. I ne vidim da ga to nešto naročito zabrinjava. Onda to dovoljno govori o tome koliko imate nekog koji je neracionalan, koji je u svakom smislu fanatik, pa samim tim nije dobar ni za Srbe, a ni za Albance na Kosovu i Metohiji. Naše je da čuvamo mir i stabilnost, ali svakako također da čuvamo interese srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Predsednik Aleksandar Vučić to radi na najbolji mogući način. Mi u vladi Republike Srbije i uz veliku, naravno, ogromnu podršku i Srpske liste na Kosovu i Metohiji i čitavog našeg naroda na Kosovu i Metohiji pomažemo i nadam se da će se to ipak završiti na neki razuman i racionalan način, da neće doći do ukidanja platnog prometa, ali teški dani su tu pred nama.
Premijerka je izjavila povodom opozicionog protesta u Beogradu organizovanog na godišnjicu ubistva Olivera Ivanovića da njima važni datumi ništa ne znače i da su opoziciji važni samo oni sami. Podsjetila je da su isto uradili 2019. godine kada su protest održali na datum pogroma srpskog naroda na Kosovu i Metohiji 2004. godine. Njima ti datumi apsolutno ne znače ništa. I to se pokazalo i juče. I pritom, kao što se pokazalo toliko puta, nažalost, rekla bih nažalost, zato što to nije dobro ni za vlast, imati takvu opoziciju. Dakle, njima su samo oni važni. I apsolutno ništa drugo. I samo se sobom bave. I ni u jednom trenutku ne razmišljaju o tome šta su nacionalni interesi, koliko je važna stabilnost. Ukoliko je njima važna destabilizacija, pa oni će veštački kreirati zarad svojih sobstvenih interesa, ličnih interesa, dakle potpuno ignorišući sve one potrebe građana Republike Srbije za nekim minimum stabilnosti i predvidivosti. Brnabićeva je istakla da, iako Srpska napredna stranka može sama da formira vlast, stranka se rukovodi molbom predsjednika Aleksandra Vučića i predsjednika naprednjaka Miloša Vučevića da se zarad stabilnosti ide u širokim koalicijama. Dodala je da očekuje da će nova vlada Srbije biti brzo formirana i najavila da će u subotu biti predstavljeni važni projekti koji će biti realizovani narednih godina. Predsednik Vučić posetu Davosu ocenio je, kao što sam rekla, kao veoma uspešnu. Imao je priliku da razgovara o svim važnim temama za Srbiju, ali i onim koje interesuju strane zvaničnike. Jedna od njih je, kao i uvek, uvođenje sankcija Rusiji. Znaju i stranci da kada kažem da ćemo da uvedemo sankcije Rusiji, da će one da budu uvedene. Pošto ja to nisam želeo da kažem. Zato je hajka ovakva. Inače bih bio kralj. Ne kralj, bio bih car demokratije. Bio bih... A kakav Willy Brandt. Ne znam šta bih sve bio. A još da priznam nezavisno Kosovo. Odmah vam kažem, dobio bih Nobelovu nagradu za mir. Dobio bih Nobelovu nagradu za mir. Zašto mi je to potrebno u životu? Mene treba poštovanje svog naroda. Poštovanje građana Srbije. Šta mene briga šta misle stranci? Što bih bio zainteresovan za to uopšte? Mene više interesuje kakva će fus nota da bude u nekoj knjizi u budućnosti, nego kako ću da živim sutra ili preko sutra. Živim upravo za ovo o čemu sam govorio. Ja ovde predstavljam celu zemlju. Predstavljam i one koji vode najprljaviju kampanju protiv mene svakoga dana. Ursula von der Leyen, jer mislite da bi došla i sela sa mnom i onako srdečno razgovarala, da ne razmišlja o tome kako se stvari odigravali ili kako će se odigravati u Srbiji. Ali ne želim da to koristim, ne želim da zloupotrebljam, ne želim druge ljude da koristim u našim unutrašnjim borbama. Što, bit će mi izbori pošteniji ako kažem da mi je čestitala. Ne, izbori su dovoljno pošteni i bili najpošteniji u istoriji Srbije do sada i najčistiji sa jednom zaista toliko čistom pobedom posle više od 11 godina vlasti da sam ponosan na tu pobedu. Na izborni rezultat u Srbiji, takozvanoj međunarodnoj zajednici, žalila se opozicija. Dobila od Birčika odgovor da je vreme da prizna poraz. Ono što ponekad domaćoj javnosti nije jasno, jeste da razni strani političari imaju svoju agendu kada je Srbija u pitanju. To je možda najbolje objasnio šef spoljnopolitičkog odbora Slobodarske partije Austrije, Maksimilijan Kraus, govoreći o poslaniku Socijaldemokratske partije Austrije u Evropskom parlamentu Andreasu Šideru. Šider je po pitanju izbora u Srbiji zauzeo pristrasan stav, a da sam nije identifikovao bilo kakve izborne nepravilnosti. To je sumnjivo, ali tipično za njega i njegovu stranku. Očigledno želi da podrži opoziciju u Srbiji. To je naravno legitimno, ali to treba otvoreno reći, a ne tvrditi da ste nepristrasni. Kada je u pitanju Kosovo, mora se poštovati međunarodno pravo. Nažalost, postoje države Evropske unije, ali i političari u Austriji koji primenjuju dvostruke standarde. Sa naše tačke gledišta, Austrija treba da se ponaša neutralno u dijalogu Kosova i Srbije. Austrija je uvek bila dobro mesto za međunarodne pregovore i trebalo bi da bude i po pitanju odnosa Srbije i Kosova. Stav Slobodarske partije Austrije je jasan. Međunarodni sporazumi moraju poštovati sve strane.
Savet Evrope objavio je izveštaj o izborima u Srbiji. Ponovljena je pozitivna ocena, a upućene su i pohvale izbornoj administraciji. Ono što su ključne stvari pozitivno ocenjene u izveštaju jeste da je izbore na više nivou u Srbiji posmatralo čak 5112 posmatrača iz 9 organizacija civilnog društva, plus 475 međunarodnih posmatrača iz 25 organizacija, što je prema izveštaju Saveta Evrope značajno doprinelo transparentnosti izbornog procesa. Još jedna od krucijalnih tačaka u izveštaju jeste da je glasanje pozitivno ocenjeno na bezmalo 93% biračkih mesta, od ukupno posmatranih 1120 biračkih mesta, što se poklapa i sa preliminarnim izveštajem. Manjkavost na ostalim biračkim mestima uglavnom su se odnosile na brojnost ljudi na samom biračkom mestu i gužve ispred biračkih mesta. Republička izborna komisija pohvaljena je za svoj rad zbog iskoraka koje su napravili prošle godine, poput unapređenja biračkog spiska. Posmatrači su podvukli da je svaki građanin ima mogućnost da samostalno proveri da li se nalazi u biračkom spisku i ukoliko smatra da nešto treba izmeniti, mogao je podneti zahtev. Takođe su kao pozitivno istakli da je Republička izborna komisija objavljivala informacije iz biračkog spiska po lokalnim samoupravama i biračkom mestu, što je prema izveštaju omogućilo dodatnu kontrolu biračkog spiska. Ono što je posebno pohvaljeno u izveštaju Saveta Evrope jeste činjenica da je zakonom o elektronskim medijima produžena zabrana učešća kandidata sa liste na javnim događajima pred dan održavanja izbora sa 10 na čak 30 dana. U delu o medijskom praćenju izbora Savet Evrope u svom izveštaju podvukao da su medijski sadržaji označeni kao predizborni program na nacionalnim frekvencijama, posmatrani od strane Kancelarije OEBS-a za demokratske institucije i ljudska prava, pokrivali predizborne aktivnosti u skladu sa zakonom i pružili jednako vreme svim učesnicima izbora. Predsednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević izjavio je da će se ići na nove beogradske izbore ako se u zakonskom roku od 30 dana ne konstituiše Skupština grada. On je uveren da će njegova stranka na novim izborima u Beogradu dobiti više mandata. Od 66 lokalnih samouprava gde su održani izbori, u 54 imamo samostalnu većinu, a u 65 smo pobedili, rekao je predsednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević. On je dodao da će Skupština Srbije biti konstituisana kada budu imali odluku ko će činiti skupštinsku većinu. Naglasio je da neće da žure, ali da će pokazati da su spremni za nova imena. Svakako da Savez vojvođanskih Mađara je neko ko će biti pozvan da bude sa nama u novoj većini, ali ćemo razgovarati sa bošnjačkim strankama i sa Socijalističkom partijom Srbije, odnosno njihovom koalicijom, a ne isključujem i neke druge poslaničke grupe, odnosno učesnike na izborima ako bude postala politička volja za tim. Potom ćemo ući u razgovore oko vlade i kada predsednik Republike bude sazvao ili odnosno zakazao konsultacije, naša lista će tražiti mandat za sastavljanje vlade imajući u vidu izborne rezultate. Na pitanje o vlastima u Beogradu on je naveo da tu nema ništa tajno, ili će biti većine ili se ide na nove izbore, što zavisi od političke volje onih koji imaju odborničke mandate. Napomenuo je da SNS nije za nove izbore i naglasio da to neće biti poništeni izbori, nego ponovljeni. Mi mislimo da nije dobro da se ide ponovo na izbore, da što glavni grad ne može da prosperira i ne može da ide u onom pravcu kako mi mislimo da treba da ide, da sve normalno funkcioniše i bez glavnog grada teško da može da se razvija i projekat Expo 27. Srbija mora da se razvija, građani Srbije moraju da žive bolje, odnosno da dobiju još bolje uslove za život, bolji standard. Kako kaže, Srbija mora da završi velike infrastrukturne projekte, među kojima je Expo 2027. Očekuju nas i lokalni izbori. 86 jedinica lokalne samouprave će imati izbore u prvoj polovini ove godine. Mi se spremamo za njih, uzet ćemo aktivno učešće, gledat ćemo da kandidujemo najbolje ljude. Što se tiče obaveznog služenja vojnog roka, Vučević je rekao da su pre nekoliko dana zvanično uputili inicijativu Vojnom kabinetu predsjednika Republike kao vrhovnom komandantu. Čekamo sada njihov odgovor, odnosno zajedničku analizu po svim tim pitanjima. Ja vrlo jasno i glasno kažem da baš što se mene tiče, dok radim ovaj posao, Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije neće odustati od zahteva. On je rekao da nisu razgovarali o personalnim rešenjima za predsednika vlade, niti o predsedniku Skupštine Srbije.
Pre odlaska u Davos, predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je prilikom prijema za predstavnike udruženja, roditelje i decu obolelu od teških bolesti, da će država obezbediti dodatnu finansijsku pomoć pored predviđenih 7 milijardi i 200 miliona dinara u 2024. godini. Pre svega da vam se zahvalim što smo imali priliku da razgovaramo i da sagledamo poteškoće, probleme i muke sa kojima se suočavate. I hoću svim drugim ljudima u Srbiji da kažem da nisam video ljude sa toliko entuzijazma, toliko energije, toliko snage da se bore sa svakodnevnim problemima, koliko sam danas video u ljudima koji su predstavljali različite udruženja. I lekare i one koji zavise od lekara i sve druge koji pomažu i svojoj i tuđoj deci, ali ne samo deci, već i studentima i odraslim ljudima koji zahtevaju svakodnevnu negu. Mi smo sa 130 miliona dinara došli do ulaganja od 7,2 milijarde dinara u 2024. godini i to će biti više nego što je već sada rečeno. Ono što je moja obaveza da kažem, to je da smo u dogovoru sa predsednicom vlade, ministrom finansija, ministrom zdravlja, ovde prisutnima gospođom Kisić-Tepavčević i gospodinom Selakovićem dogovorili, to je da odmah idemo na izdavanje vaučera za apoteke za kupovinu lekova i suplemenata, to je negde 35.000 dinara po osobi za ovu godinu, ukupno 100 miliona dinara. Po dva, da idemo na vaučere za rehabilitaciju Banje, Planine, Mora, More preko Crvenog krsta u Baušićima. Predlog je za vrednost vaučera od 50.000 dinara za porodicu. Finansijski efekat je 142,5 miliona dinara. Idemo sa jednokratnom pomoći, novčanom pomoći od 25.000 dinara, efekat je 71,25 miliona, što znači negde oko 320 miliona dinara, nešto manje od 3 miliona evra. To nije mali novac. Ja sam stao ovde i nisam želeo da govorim, a pomoći ćemo oko pomagala, oko onoga što vas mnogo više muči i što vam je neuporedivo potrebnije, posebno što se kvaliteta pomagala tiče, koliko sam razumeo sve ljude koji su pisali pismena, gledat ćemo da po tom pitanju pomognemo što je moguće više. Nisam danas ja bio dovoljno spreman zajedno sa ljudima iz vlade da odgovorim na pitanje do koje mere i sa kojim finansijskim efektima, ali ono što smo se dogovorili to je da u narednih 20 dana pravimo radne sastanke, ne ovakve događaje, na kojima ćemo da donesemo odluku i da po tom pitanju u mnogome pomognemo i našoj deci i svim ljudima koji boluju od retkih bolesti. Ono što je za nas dodatno važno, to je da ćemo u programu za Srbija 2027 posebnu pažnju da obratimo na retke bolesti, na inovativne lekove, da ne može da se dogodi da u regionu neki lek bude dostupan pacijentima, da u Srbiji ne bude dostupan. Postoje neki lekovi za decu leptire koji postoje danas, se ispituju ili dobijaju samo po jedno, dvoje dece u Nemačkoj i Francuskoj, mi gledamo da budemo treći u Evropi po tom pitanju i gledat ćemo da sa takvom vrstom podrške nastavimo. Ti troškovi će da rastu, ne brinite, to je samo balon. Tako da, ti troškovi će samo da rastu, ali moram da vam kažem, rekao sam to gore pred predstavnicima, kad vidim kako i koliko rastu za potrebe pojedinih sportskih klubova, lično ću da se zalažem i da se borim da naša deca i da naši bolesni dobiju mnogo više, jer će uvek društvu najviše da vrate i to je, rekao bih, nešto najlepše što možemo da uradimo. Da pokažemo koliko god je to moguće brigu o ljudima, iako ja nisam najbolji primer, jer uvek moram da gledam i kroz ove pare i kroz sve drugo i da obećam samo ono što možemo da ispunimo, a ne ono što biste vi voleli da čujete. A vama beskrajno hvala na tome što ste uvek i u svakom trenutku pokazivali poštovanje za one u državi koji hoće, koji mogu i koji su želeli da vam pomognu. I moje samo da kažem da ćemo dati sve od sebe, da nikada ne budete nezadovoljni, a da možete da se posvetite svojima bližnjima ili članovima svojih udruženja koji boluju od retkih bolesti i da možete da se pohvalite da je Srbija ispred mnogih, mnogih zemalja
ne samo u svetu, već i na našem evropskom kontinentu. Emisiju završavamo snimkom iz Davosa, gde je predsednik Srbije napravio Sneška Belića, kao što je pred put obećao sinu Vukanu. A kao podstrek za naše sportiste da osvoje što više medalja na predstojećim olimpijskim igrama i na evropskom prvenstvu u fudbalu. Hoće da bude najlepši Sneško u Klostersu i Davosu. Šalom i kapom Srbije. Ja mislim da mi je ovo veće Sneško u životu koje sam ili zajedno ili za Luka napravio. Ovo je najlepši, najbolji Sneško u Švajcarskoj. I taman za naše sportiste da osvoje najviše medalje i na olimpijadama i fudbalu na predstojećem evropskom prvenstvu. Dragi gledalci, bio ovo osvrt. Gledajte nas i sledeće nedelje u isto vreme na istom mestu, a do tada nas pratite na društvenim mrežama i pišite nam šta je to na šta biste vi želeli da se mi osvrnemo.